Dobar dan, poštovani gledalci iz Zvezda TV, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Zvezdina škola. Omladinci Crvene zvezde su u vikendu za nama savladili ekipu IMT rezultatom 2:1, a kao što znate, novi trener naših omladinaca jeste gospodin Petar Petrović i moj današnji gost. Gospodine Petroviću, pre svega čestitke na prvoj pobedi kao glavni trener, da kažemo, naših omladinaca, iako ste tu zaista već dugo u našem klubu, i da čujemo neke prve utiske nakon utakmice. Hvala puno, bolje vas našao. Pozdrav za sve gledalce. Pa nema šta, ja sam sa tom decom već, kad sam došao u klub sa Neđom, 2 godine sam sa njima, poznajemo se, ništa se tu ne menja, Neđa kao da je tu, ja sam samo sada, da kažemo, zamena dok se ne završi polusezona. Što se tiče utakmice, momci su dali sve od sebe, jako teška utakmica, imali smo sada gust raspored, dali su sve od sebe, naravno, video se umor kod njih, video se greške u pasovima, što kod njih nije tako često, ali na kraju smo uspeli da pobedimo, pokazali pobednički karakter, što je jako važno za ovu decu da imaju mentalitet pobednika, jer oni su u Crvenoj zvezdi, oni moraju konstantno da pobeđuju. Mi stalno pričamo između nas, nama je i bod kao poraz, samo pobedu priznajemo, tako da... Ne bi se mnogo osvrtao na tu utakmicu, nismo zadovoljni, ali okrećemo se daljim izazovima. Stefan Milentijević na kraju bio junak, pogodak u 90. minutu sudijskoj nadoknadi, pre toga je i Pirgić pogodio zaista lepo, da kažemo, igrači koji su i ove sezone zaslužili i da im se to upravo i vratilo na teren. Jeste, oni treniraju dobro, ne samo oni, cijela ekipa, svi ti momci treniraju jako dobro, vredno. Mora da se vrati, mora da te nagradi sreća kada daš, ima ona fraza koliko daš fudbalu, toliko ti fudbal vrati, to jeste tačno, sigurno. Drago mi je Pirgić, akcija kod prvog gola fenomenalna, super revo, baš lep pogodak. Mele, opet kažem, to je mentalitet pobednika, ka tome težimo i baš mi je drago da smo evo već, boga mi, treća utakmica, da u 90. minutu rešavamo pitanje pobednika. Da kažemo, kod prvog pogotka rekli ste da je zaista prelep Pirgić realizovao tu asistenciju Luke Boškovića, a Luka Bošković je recimo i nedavno dobio nagradu od UEFA, jedna simbolična nagrada povodom znanja iz fudbala. Da, pa mi smo dobili zahtev od UEFA, to je edukacija mladih fudbalera, oni prate ta predavanja, te module, to Bole se izdvojio kao najbolji od svih, što je za mene, za sve iznenađujuće, znači da je posvećen, da sluša ono što mi pričamo, da ne samo on, tu većina deca, znam da je i Buban jako bio blizu toj nagradi, kao tim smo drugi, možda sad čak i prvi u redosledu, tako da znači im to, znači im obrazovanje, jako je bitno, usko je povezano, tu UEFA sad propagira obrazovanje i fudbal. Tako da sigurno može da se postigne, ranije je bilo ne može škola pored fudbala, sada sigurno dobra organizacija vremena, slobodnog vremena i sigurno sam da može usko da bude povezano obrazovanje i fudbal. Da kažemo da na ovoj utakmici niste mogli da računate na Stefana Lekovića pored brojnih kadrovskih problema, pa da li se zna nešto o njegovom statusu trenutno kada je povreda u pitanju? Znam da za 2 nedelje skida gips i mislim da će to biti okej, mislim da neće morati da ide na operaciju. Jako bitan igrač za našu ekipu, ne mogu da kažem da bez njega igramo drugačije, ali tako jeste sigurno, jako bitan igrač, mnogo nam fali, kao i ostali povređeni igrači, Vili Radojević, Ćurić, sada Kahvić, dosta pehova smo imali i to su povrede koje nisu, da kažem, specifične za fudbal, to su povrede stvarno koje su se desile nekim nesrećnim slučajima, Leka polomi ruku, to protiv Empola, on je ranije tu nešto vuko, Vili, povreda za koju ono niko ne zna, 3. minut, isto tako sa Ćurićem, na početku utakmice sa St. Patrickom, Kahva se povredi pred put u Italiju, posljednji centar šut, loše se dočeka, ispadnemo rame, tako da baš nismo imali sreće sa povredama, ali bitno meni i celoj struci je bitno da se oni kao oni što pre vrate na teren i da budu bolje nego što su bili.
Da, brinete o igračima, naroče to se pokazalo što ste i posetili Marka Ćorića nakon operacije prednjih ukrštenih ligamenata. Mnogo brinemo, mnogo vodimo računa o njima. Ne kažem to zato što samo da bih rekao, nego stvarno jeste tako. U konstantnoj smo vezi sa igračima, Slobodan Čikara, kondicionalni trener, je sa njima 24 sata na vezi, vode računa o njihovoj ishrani, o spavanju. Mladi su, treba im dobri savjeti, trebaju da iskoriste sad ovo što imaju. Biti omladinac Crvene zvezde je jako velika stvar i moraju da budu spremni, da budu pravi profesionalci, da sada vode računa o sebi, da bi im se to na kraju vratilo. Mi smo ostvarili trijumf za vikend, a sada vidimo i ostale rezultate kao i tabelu Omladinske lige Srbije. Čukarički Voždovac 1-3, Crvena zvezda IMT kao što smo rekli 2-1 u korist našeg tima, Grafičar Zemun 1-2, Mladost Rad 2-1, Mačva TSC 0-2, Spartak Subotica OFK Beograd 3-1, Vojvodina Brodarac 2-1 i Partizan Radnički Kragujevac 1-1. Posle 17. kola Omladinske lige Srbije, već četiri vila se trenutno nalazi na prvoj poziciji sa 43 boda, druga je naša Crvena zvezda sa 3 utakmice manje i 39 bodova usvojenih u dosadašnjem delu šampionata, potom TSC na trećoj poziciji sa 28 bodova, na četvrtom mestu se nalazi Vojvodina sa 27, po 26 bodova osvojili su Čukarički koji se nalazi na petoj poziciji, Mladost na šestoj, sa takođe 26, Rad na 7. poziciji takođe 26 bodova, potom Brodarac na 8. mesto sa 24, IMT se nalazi na 9. mesto sa 22 boda, Spartak na 10. poziciji sa 21 bodom, isto toliko je osvojio i Grafičar koji se nalazi na 11. poziciji, potom Radnički iz Kragujevca se nalazi na 12. mesto sa 20 bodova, isto toliko je osvojio i Voždovac koji se nalazi na 13. mestu, na 14. poziciji se nalazi Zemun sa 18 bodova, na 15. mestu OFK Beograd sa 11, dok se na poslednjem mestu nalazi Mačva sa 6 osvojenih bodova. Da kažemo da imamo 3 utakmice manje u odnosu na ostale rivale u ligi, ali ja bih se prvo vratio na tu utakmicu protiv Čukaričkog na stadionu Baska, u jednoj poslednjoj utakmici Marka Neđića kao glavnog trenera naše omladinske selekcije i zaista jedna uzbudljiva utakmica. Imali smo rezultatski nedostatak, na kraju je Davo Rakić izastao u pravog junaka i zabeležio taj meč, da kažemo, svima nama u sećanje ga urezao, pogotovo Marko Neđiću. Jako mi je drago da se Neđa pobedom oprostio od omladinskog fudbala. On je to zaslužio, kako je počeo, tako je završio, kako je radio, tako je završio, lepom igrom, energijom, pobedom. Što se utakmice tiče, sjajna utakmica, puna šansi, Čukarički sjajan protivnik, dosta dobrih igrača, oni su imali šanse za pobedu, međutim nisu svoje iskoristili, mi svoje jesmo, Davo Rakić, kao što si rekao, dva pogotka, dva sjajna pogotka, momak od koga očekujem da može da bude jako kvalitetan igrač, mora da se, ono malo pre što sam pričao, baš eto, mogu njega da uzmem kao primer, mora više da se posveti sebi, mora da radi više kako na terenu, tako i van terena, da bi bio starter, a kvalitet sigurno ima. Očekuje vas još dve utakmice zaostale do kraja šampionata. Utakmica protiv Vojvodine neće se odigrati u prolećnom delu sezone. Da kažemo, gust raspored ste imali i naročito su se igrači emotivno istrošili nakon tog meča u Italiji protiv Empolija. Kako ih motivisati i kako ćete se spremati za te naredne mečeve? Pa nema šta biti u Crvenoj zvezdi. Oni su tu zato što baš zato ne treba mi njih dodatno da motivišemo. Oni moraju da pronađu unutrašnji motiv u sebi za svaku utakmicu, za svaki trening. Tako da ne bavimo se mnogo motivacijom, naravno razgovori konstantni da, ali da ih nešto motivišemo, da ih, kako se ono žargonski rečeno, palimo, pržimo, to ne radimo zato što baš to želimo, da oni sami pronađu u sebi motiv. Biće jako teško, umorni smo, ali zato smo ih pozvali tri kadeta koji su sada tu, Đurić i Buben su u Rusiji pa ne mogu budu sa nama, ali Šljivić, Mijatović i Aleksej Vukićević će nam mnogo značiti ova dva naredna meča, tako da napravit ćemo sigurno neku rotaciju da i njima pružimo šansu i nadamo se najboljem ishodu. Prvo su u četvrtak očekuju utakmice sa Brodarcem, termin sa Voždovcem se i dalje ne zna, ali pretpostavlja se da će se igrati ove nedelje, tačnije ovog vikenda koji nam dolazi. Dva isto jaka protivnika, da kažemo tako, Brodarac uvek neugodan rival, recimo prva ta utakmica.
Pa Brodarac, kako sezona odmiče, diže formu, igraju sjajno, odigrali su nerešeno sa Partizanom na svom terenu. Isto, kako si rekao, neugodan rival nama, nikako nije ležao prošle sezone, ali mi ne gledamo toliko protivnika koliko gledamo sebe, našu igru, naše zahteve, odnos, tako da ubeđen sam ako budemo ostvarili sve ono, to jest igrači, ako budu ostvarili sve ono što im stručni štab zada, da nećemo imati problema. Stručni štab zaista dobro sarađuje, pa recimo da kažemo da ste juče u seniorskom fudbalu zabeležili prvu pobedu, vi naravno uz Marka Neđića i ceo stručni štab naših omladinaca koji je bio tu na klupi. Pobeda protiv ekipe Rada 3-1, to su sve igrači koje vi jako dobro poznajete, koji su prošle godine bili okosnica tima, neki su i godinu dana ranije već prešli u naš razvojni tim Grafičar. Da, nismo imali, preuzeli smo, to je Marko Neđić, Slobodan Čikara, Bojan Jorgačević i ja smo prešli u seniorski tim Grafičara. Sad paralelno vodimo i omladince dok se ne završi polusezona. Nismo imali mnogo vremena za privikavanje, adaptaciju, ali ona nam nije ni bila potrebna zato što već godinama mi gledamo svaku utakmicu Grafičara, kako na terenu, tako na Zvezda TV-u. Tako da poznajemo sve igrače, pogotovo što je okosnica većina dece bila prošle godine sa nama i jako i dobro poznajemo. Mnogo smo srećni kako su odreagovali na nas, kako su nam vratili na terenu, kako na treninzima, tako i na utakmicama. Vidi se bljesak energije, tako da pobeda protiv Rada sasvim zaslužena. Trebalo bi bude čak i ubedljivije, ali dobro, idemo korak po korak. Da završimo još jednu utakmicu sa Loznicom u utorak, onda da se oni dobro odmore i onda od januara da ih spremamo za nešto jako veliko. Za kraj, gospodine Petroviću, i da vas pitam koji su ciljevi do kraja ove polusezone, kako u našim omladincima, tako i u našem razvojnom timu i, da kažemo, pripreme kako će izgledati nastavak sezone. Ciljevi su uvek isti što se tiče omladinske škole, razvoj igrača i da budu gotov proizvod za seniorski fudbal. To je nama sada cilj da nekoga iz ove plejade omladinaca podignemo za Grafičar. Jako je dobro napravljeno time što je Neđa preuzeo Grafičar, jako dobra spona sada između omladinaca Crvene zvezde i Grafičara prvog tima, tako između Grafičara prvog tima i prvog tima Crvene zvezde. Mislim da će to stvarno dobro funkcionisati. To je ono što nam je primarno sa prvim timom Grafičara, naravno seniorski fudbal, u lošoj smo poziciji na tabeli, preuzeli smo ih kada su imali samo čini mi se 16 bodova, mi smo odigrali dve utakmice, uzeli 4 boda, cilj nam je naravno opstanak, ali naravno uz našu igru napadačku, gde igramo brzo napadački, gde će da se razviju sigurno igrači. Tako da, kažem, u januar idemo definitivno prvi tim Grafičara sa prvim timom Crvene zvezde u Tursku, u Antaliju na pripreme. Tamo ćemo raditi zajedno, imamo mnogo vremena sada da radimo individualno, da usavršavamo vrline, da nadogradimo njihove adute i da radimo na manama, naravno. Tako da, jako mi je drago što ćemo biti svi zajedno, što smo svi zajedno prešli i mislim da ćemo da napravimo revoluciju u drugoj ligi Srbije. Želim vam da uspete u tome, naravno, i naravno da ostvarite i ove dve pobjede koje vas očekuju u omladinskoj selekciji do kraja jesenjeg dela prvenstva i naravno želim vam mnogo sreće. Hvala puno. Dragi zvezdaši, ovo je bila još jedna epizoda emisije Zvezdina škola. Vi naravno ostanite uz program Zvezda TV, a mi ćemo vam se javiti već sledeće nedelje sa novim aktuelnostima. Prijetno.